Dobar dan, dobri ljudi, gde ste, kako ste, šta radite? U ovom videu nastavljamo naš serijal najboljih vežbi po određenim delovima tela i bavimo se jednim jako važnim sporednim delom tela, a to je biceps. Zašto važnim? Zato što se vidi iznad stola, vidi se skoro u svakoj nošnji i svi negde prvo teže da nadgruvaju biceps i svi kad vide nekog sa velikim bicepsom kažu što je ovo i ja, mada ne mora da znači, ali u svakom slučaju odnosit ćemo se prema bicepsu sa puno poštovanja i puno pažnje. Da bi počeli ovu priču, pre svega da popričamo malo o anatomiji bicepsa. Biceps je dvoglavi mišić, biceps dvoceps i sastoji se pre svega iz mišića koji se zove biceps brahi. Dakle, biceps brahi nalazi se ovde i ima svoju dugu glavu koja je više na spolja i svoju kratku glavu koja se nalazi više na unutra. Osim toga, ovaj ovde mišić, ovaj ovde deo mišića zove se brahialis i on će nam što više doprineti debljini bicepsa. Dakle, mi želimo da nam biceps bude lep i funkcionalan, ali želimo da bude i malo deblji da bi se istakao. Osim toga, da bi se on istakao, treba znati da u mnogome ulogu igra genetika, zato što dužina poluga bitno utiče, ko ima duže ruke, mnogo teže će da nagruva biceps nego neko ko ima kratke ruke, ali osim toga, bicepsi rastu iz jezgra. Samim tim, koliko su ti jake grudi, leđa, ramena, sigurno će da utiče na to koliko ti je jak biceps, jer jednostavno ne možeš da nagruvaš nešto, da ga izoluješ ovde, ukoliko ti osnova nije jaka. I sada, kada pričamo o funkciji bicepsa, biceps nam primarno služi za vučenje, da pomogne vučenju, ali kad gledamo sam mišić, što se tiče ne ovog funkcionalnog kretanja, nego njegove solo funkcije, on služi pre svega za fleksiju u laktu. Ali isto tako, osim fleksije u laktu, pošto je vezan iznad ramena, on pomaže i u predručenju. To je vrlo bitno znati. I brahioradialis, to je mali mišić koji kada okrenemo šaku na dole, se aktivira i to je ovo ovde. Dakle, treba nam i za estetiku, treba nam i za funkciju. Tako da ja predlažem da se prema svemu odnosimo sa nekom pažnjom i da sve to dobije pre svega dobru funkciju, a onda vremenom sigurno da će lepo izgledati, verujem mi to. Ajde sada malo da se pozabavimo najboljim vežbama za biceps. Pre svega, pošto uvek volimo da se bavimo prvo onim vežbama koje su funkcionalne, koje zahvataju više mase, primarna funkcija je li vučenje i onda ćemo vežbama za vučenje pre svega da aktiviramo bicepse. Dakle, ja bih to stavio kao osnov treninga za biceps, a onda u drugom delu bih radio izolaciju i vežba broj 1 što se vučenja tiče za bicepse su zgibovi chin-ups ili ti zgibovi sa hvatom ka sebi. Ono što je tu jedino bitno jeste da nam ramena budu na nazad i dole i uopšte sve vežbe kada radimo za bicepse, pričali smo o tome, kao što je za donja leđa stabilno da imamo ovde krivinu, tako je za ramen i pojas, samim tim i za ruke, pozicija stabilna kada stavimo ramena na nazad i dole. I tad jednostavno ramena imaju dobru dužinu, leđa imaju dobru dužinu i bicepsi će raditi dobro, tako da eto, pogotovo kad radimo zgibove, trudite se da se isprsite i trudite se da vučete normalno, da se ne cimate, da se ramena ne penju na gore. Još jedna osnovna vežba koja će dobro aktivirati bicepse jeste vučenje pretklonu najčešće i to sa hvatom na gore. Taj hvat na gore u suštini stvarno više angažuje bicepse, tako da eto, kad razmišljamo o vučenju, a da završimo recimo taj trening sa bicepsom, jako je dobro da na ovaj način rezonujemo i da imamo taj hvat. Evo, uhvatio sam od ozgo, vučem ka sebi i to nam je druga vežba koju bih ja izdvojio, koja aktivira mnogo veću mišićnu masu, ali utiče na biceps. E, sada da se bavimo malo izolacijom. Moja omiljena vežba sa bučicama za biceps je hammer curl. Znači, to je ova pozicija. Ajde se dohvati malo tegova, vam objasnim. Ova pozicija i upravo brahialis, onaj mišić za koji smo rekli da utiče na debljinu bicepsa, će dobro raditi iz ove vežbe. Osim toga, ja ovu vežbu volim zato što možeš biceps da opteretiš nešto više u odnosu na, na primjer, ovu rotaciju, ovaj hvat. I eto, pričamo sad o hammer curlu koji je stojeći sa bučicama i možemo isto tako, vidite ovu improvizovanu kosu klupu, naravno svaka druga teretana će imati, čak i mi od sutra prekstra ćemo imati jednu dobru kosu klupu, ali eto, u suštini na kosoj si klup, laktovi su ti iza tela i onda samo radiš fleksiju ovde. Meni se ta vežba pokazala kao jako dobra. Ono što opet treba da pazite je da ne cimate glavom i da ne iščašite sebi vrat. Meni se to događalo, da li zbog moje posture ili je jednostavno bila loša sreća, prešla mi crna mačka put, ne znam,
ali u svakom slučaju, pazite na to, nemoj da zvezneš glavu. Zatim dolazimo do pregiba sa šipkom. Ja sam uvek davao prednost dumbbellima, prednost bučicama, zato što negde svaka strana i svaka ruka tu radi za sebe, ali opet, možeš više da se opteretiš ako imaš šipku i ta neka nejednakost, taj neki disbalans između leve i desne strane koji svi imamo, realno, najrealnije, će da ode u neki drugi plan, što znači da ako imaš dve dvadesetice, desno možeš, a levo ne možeš, kada imaš šipku u ruci, verovatno ćeš moći više da radiš sa dve ruke. Pre svega imamo barrel curl ili ti pregib sa šipkom. Nekome će ovo biti malo nezgodno zbog pozicije zglobova, nekome će da smeta u laktu, nekome u zglobu šake, ali ono čemu tu treba težiti jeste neki hvat u širini kukova, to će sigurno da da neku, ajde da kažem, što ugodniju poziciju i vidite i sami kakva je to fleksija, to je to. Nemojte mnogo ići napred i uključivati ovu drugu funkciju bicepsa da predruči, nego jednostavno se trudite da to fleksovanje u laktu ide što više iz bicepsa. I to je nešto o čemu ćemo malo na kraju popričati. Druga varijanta isto pregiba sa šipkom je kriva easy bar šipka koja malo pomaže tu dobru poziciju, znači neće biti ovako što mi otprilike i nije toliko prirodno, nego ćemo malo otići na unutra i to je nešto što mnogima više odgovara. Ovo je jedna varijanta sa ovom šipkom i druga varijanta naravno na koju smo već svi navikli po teretanama stotinama godina postoji Scottova klupa, nju sam ostavio za kraj, ali eto samo ćemo pomenuti. I sad još jednom da se vratimo na bučice i pregib sa bučicama, gde ćemo sad pričati o običnom pregibu, znači ili na izmjeničnom, gde ide iz hammer pozicije, a završava se u zarotiranoj poziciji gde su prsti ka sebi. I ovo možemo da radimo na izmjenično, možemo da radimo u isto vrijeme. A ono što ja volim da uradim kada je ova vežba na redu, kad treba da radim pregib sa bučicama, je Zotman curl, znači pregib gde ću ruke da okrenem ka sebi, da zarotiram i onda da brahioradialis ili ti ovaj mišić ispod lakta sa prednje strane ruke malo aktiviram. To je meni omiljena vežba kad je u pitanju ovaj stojeći pregib sa bučicama. Isto tako, kako mogu da aktiviram brahioradialis kad smo već kod njega stigli, stojeći pregib sa šipkom, samo što će šake da mi budu na dole i onda sam u ovom fazonu. I eto, time smo otprilike pokrili sve vežbe koje bih ja apostrofirao u treningu za biceps. Mislim da treba birati 2 do 3 vežbe po treningu. Pričali smo o tome da otprilike 20-ak, ajde možda što se bicepsa tiče, to je 22, 3, 4 serije nedeljno, je optimalno za neki napredak, a recimo od 12 do 15 serija nedeljno ide za neko održavanje. Ali to zavisi od čoveka do čoveka, treba prilagoditi i opterećenje, treba prilagoditi i frekvenciju, i treba jednostavno imati iskustvo, a ono od čega mislim da treba krenuti je povezanost mozga sa mišićem. Dakle, ukoliko ti ne razmišljaš mnogo o tom bicepsu, samo mala pomoć iz leđa ili iz ramena, to će mnogo da skine opterećenje sa bicepsa i samim tim da smanji njegov napredak, tako da treba negde razmišljati o tome, ne treba koristiti ego, pogotovo kad je u pitanju biceps, nego naprotiv, namestiti ramena, ono, u svakom slučaju ležište, svaka od ovih vežbi može da krene ovako i da radiš biceps. Dakle, staviš rame u ležište, fokusiraš se na to da sve ide baš iz bicepsa i da na kraju čak stisneš biceps kao da želiš da ga pokažeš. To je vrlo važno. E sad kad pričamo o postavci treninga, biceps je mali mišić, brzo se oporavlja i možemo ga trenirati 2 ili 3 puta nedeljno. Ja sam za minimum 2, nikako jednom. Mislim da tako ne može da napreduje većina. Naravno, opet postoje oni koji šta god da urade dobijaju mišića dosta, ali ja sigurno nisam jedan od njih, tako da 2-3 puta nedeljno, to je realna stvar. Što se broja ponavljanja u seriji tiče, to je po meni 6 i više. Znači, otprilike od 6 do 20. Računajte da biceps možete da pogađate uvek sa nešto većim brojem ponavljanja. Ja retko kad idem ispod 8 ponavljanja, a često u zadnje vreme idem na 15-ak i to mi daje neke rezultate. Ja ne znam da li vi to vidite, ja vidim. To je najbitnije. Tako se osjećam. I u svakom slučaju, to vam je otprilike to. 2-3 puta nedeljno, 6 do 8 ponavljanje je minimum u seriji pa da ide do 20 i ja bih rekao recimo 2 vežbe da se rade po recimo 1-4 serije, 1-3 serije, da tako pogodimo recimo 3 dana u toku nedelje ili ako ćemo 2 dana onda možemo čak i veći broj serija da uradimo, ali eto to je nekako tako, bicepsi će se brže oporavljati i samim tim može mnogo više da se optereti biceps i još jedna stvar, može češće da ide do otkaza, probajte. Dakle, ja ne preporučujem
preporučujem da idete sa čučnjem do otkaza, sa mrtvim dizanjem još manje, ali kad je biceps u pitanju, pumpaj prži, brate, to je to. Eto ga ljudi, stigli smo do kraja ovog videa, nadam se da će vam pomoći, nadam se da će dobro da vas usmeri, nadam se da ćete bolje razumeti biceps i u svakom slučaju treniraj pametno, nemoj da koristiš ego, nemoj da dižeš biceps iz leđa, nemoj da pomažeš kolenima i da pričaš digao sam 100 kila na biceps, jer to nema nikakve veze. Samo 3 cm dužine u nadlaktici može u mnogome da ti oteža uopšte taj biceps pregib, tako da gledaj da lepo izgradiš taj biceps, da on bude funkcionalan, da bude jak, a ti negde da imaš jako jezgro i onda da iz njega ide jak i lep biceps. Toliko u ovom videu, drugari, bindžujte malo po kanalu, pogledajte ostale pokrete i ostale delove tela kako se izvode. Ja vas sada pozdravljam i idemo dalje. Ćao!